Savindan je svečano obeležila i Visoka poslovna škola strukovnih studija u Valjevu. Ovogodišnji domaćin slave je profesor Branko Matić. Nama je posebno drago da još jednom uspevamo da pokažemo da smo vodeća škola ne samo u pogledu obrazovanja, nego evo i u pogledu ovakvih aktivnosti. Kulturno-umetnički program uz himnu Svetog Save, poeziju i ozbiljnu muziku pripremili su studenti.